Tvrdim da su strah i ćutanje predvorje svih loših odnosa, svega onoga što će nam se loše desiti, bilo da je reč o odnosu sa decom, odnosu sa suprugom, odnosu s prijateljima, pa čak i sa šefom. Mi jesmo vaspitavani da nikad ne smemo da budemo žrtve, ali nikad ne smemo da budemo neki lideri, prosto da se o nekim stvarima ne priča, da se loše stvari ne iznose pre svega iz kuće, to je sramota. Imalo se, nemalo se para, ne smiješ da kažeš nikome. Uvek je na imam, uvek je na dobro mi je. Ima u tome i dobrih strana, ali u partnerskim odnosima ili roditeljskim odnosima ta navika da ćutiš jer bit će bolje te košta mnogo toga i protraćenog vremena i svega. Zašto sad kaže, gled ta priča da se različitosti privlače, kaže to ne postoji, to je glupost, to nikako ne ide, samo slični ljudi mogu dugo da izdrže. Ti kažeš oni i različiti? Različiti, ali da imaš poštovanje prema tome. Mora da se... Ako ti u vezi poštuješ osnovna pravila pristojnosti, da ne vičeš, da ne psuješ, da nazoveš dobro jutro, da kažeš laku noć, da pružiš ruku kad je neko nemoćan, desi se takav dan, da pomogneš, da prineseš, da doneseš, da zagrliš. Svaka ljubav kada počne i kada se u njoj ispoštuje to samo vaspitanje, ona može dugo trajati.